Miki je pričao dosta, želeo ljudi da čuju njegove komentare, ali ajde malo da čujemo tebe. Da li si gledao ljubavni neki klip koji su pravili, kako kažeš, Mima, Grue, Support, Podrška i vaši fanpage-evi? Da li s vremena na vreme uđeš i pogledaš neki klip? Da, pogledao se. Ima zanimljivih klipa. Stvarno se ljudi trude svakim častom. Eto, ima tri grupe, one dve koje sam naveo i mislim da je treća Mima i Grue, tako nešto. Stvarno, te grupe su aktivne i dalje. I oni i dalje veruju da može da dođe do nekog pomirenja. Tako je. Pogledam povremeno klipove, kako ne. I šta se probudi u tebi, koja je emocija? Jel se raznežiš? Pa nekad da, nekad ti prođu i one loše situacije. Dok gledaš te lepe, opet ti prođu one loše, onu fazonu kao šta gledaš ovo kad je bilo i onog katastrofalnog. Da li si gledao vaše najgore svađe i te momente tog tipa? Par klipova sam. Nisam mogu mnogo gledati. Ne možeš da izdržiš. Ja uopšteno sam gledao svojih samo par klipa, verujem. Možda 10 ukupno. Kada si ti izašao u superfinalnoj noći, tvoja sestra, ja sam pitala tvoju sestru, razgovarale smo, ja sam pitala da biste prihvatili Snajku ukoliko želi da je dovede. Ona je rekla, ma tamo posla, ne daj Bože nikom. Tako nešto, da ne slažem sad. Pa naravno, Ivana, da će biti tako mišljenje posle svega kako se ona pokazala prema meni. Ona je stvarno bila katastrofalna prema meni. Ja sam u tim nekim navratima izgledao tako kako sam izgledao, izbezumljeno, ajde tako mogu da nazovem, s tim nekim izbezumljenim pogledom i to. Više u neverici nekoj, da li je moguće da devojka to meni radi, razumeš? I zato sam delao tako kako sam delao. Ja sam želeo da rešim te situacije, da rešimo te stvari odmah. Ona je bežala od tog rešenja, da kažem, problema u tom trenutku. Uvijek je izbjegavala nekako to. Terala inat, eto, i s tim nekim drugim momcima. I jednostavno mislim da se uopšte nije ponela pre meni kako treba da se ponese neka devojka koja kaže da vidite kako stalo, da me voli najviše, da planira sa mnom budućnost, da želi ovo, ono. Pa misliš da je lagala ili misliš da je stvarno se uplašila pritiska porodice prvenstveno? Prvo pomislim jedno, posle pomislim drugo. Nije ti jasno. Dalje nemaš taj odgovor? Nemam odgovor i volio bih da dobijem taj odgovor od nje, ali nekako kad bih znao samo da je iskreno u tome, šta god bilo. Samo da jednostavno odgovor iskreno. Ja ne mogu ni da verujem. Da znaš na čemu si. Ne mogu ni da verujem kao i ona patološka lažu. Ja to iskreno pričam. Ja sam to video i u zadruzi. Ona je neko ko je u stanju da izmisli neke stvari. Kao onaj klip što smo gledali. To se sve izmišlja od tine. Znači ti nisi konzumirao narkotike, nisi kocko? Ne, kocko jesam, ja sam o tom poruku pričao. E, dobro, znači to je tačno. Što se narkotika tiče, ne. Apsolutno nisam nikad konzumirao narkotike. Što se tiče one neke aludiranje na neku vezu moju s nekim, dok sam bio u braku, to je budalaština čisto. Ok. Hajde da pogledamo kako ćeš sada reagovati kad pogledaš najlepše momente tebe i Mime. Može? Hajde.